Evo ga, novi zadatak, to jest nova situacija da izanaliziramo. Beli treba da pobedi u tri poteza. Ako ću raditi, ako idem ovde, on mi da, ja mu dam šah. Da, ta pobedi. Ne bi bilo dobro da ja odmah stavim, kako se zove. Ne bi bilo dobro da stavim odmah. Zašto? Zato što... Ako ja stavim odmah ovde, ona će crni stati tu. Ja sam na potezu. I ako mu ja uzmem, to je pat pozicija i onda je remi. Najbolje bi bilo da ja pomerim topa vamo. Tu. Evo, crni došao tu. Ja sad stavim kako se zove, uzmem kako se zove kraljicu. Crni dođe vamo, mora nešto i... Šahmat. To je to, vidimo se u sledećem zadatku.